15. maja 2019. godine Jasminu Zakić pozvala je direktorka škole Mihajlo Pupin u Banatskom selu Idvor i rekla da se na času biologije nešto dogodilo. To nešto je zapravo bila naredba nastavnika Jano Saba da mu Jasminin sin Nenad i njegov drug klečeći donesu svesku do katedre. Uzrok koji je prethodio tom nemilom događaju je taj što su oni deca za vreme odmora pričali viceve. Kad je počeo čas, decu je to što je nastavnik predavao nešto asociralo na tu šalu i oni su se svi smejali. Da bi u jednom momentu zlostavljač rekao da i pitao ih da li se smeju njemu. Nenad je rekao ne i on je rekao da kleknu i da mu klečeći donesu sveske do njegove katedre kako bi se i on njima smejao. Uprkos obećanju direktorke škole Katarine Filipović da će sprovesti svu proceduru, Sabo je nastavio da radi. Međutim, 6 dana posle incidenta, direktorka je na roditeljskom sastanku saopštila da će nastavnik biti kažnjen 30-40% plate i da će narednih 6 meseci biti pod nadzorom. 9 dana nakon zlostavljanja, o kojem su svedočila i deca iz odeljenja, Sabo je dao otkaz, a škola procenila da nema mehanizama da vodi postupak protiv njega. Jasmina Zakić je međutim podnela krivičnu prijavu protiv Saba zbog zlostavljanja i mučenja usled kojeg je Nenad imao posledice. Morao je da krene kod psihologa. Znači, tu smo potražili podršku, jer je emotivno i zaista bio pao, bio je potišten, osramoćen. Dolazio iz škole, samo bi stavljao ranac sa strane i legao bi da spava. Sklanjao se, ćutao. Jako slabo je pričao o tome. Dobro se sećam da je u jednom momentu rekao da je imao oca ili dedu da bi bio zaštićen. Jer ja sam Nenad imao 6 meseci kad je ostao bez oca. Krajem 2019. godine tužilaštvo je odbacilo prijavu i nagodilo se po načelu oportuniteta sa Sabom koji je uplatio 30.000 dinara u humanitarne svrhe. Ubrzo je prešao da radi u školi u obližnjem selu. Jasmina je međutim bila odlučna u borbi da zaštiti svog sina i ostalu decu. U decembru iste godine njen Nenad je otišao u Beograd na operaciju srčane mane. U februaru je preminuo od posledica bolničke bakterije. Velika tragedija Jasminu je učvrstila u borbi u kojoj ju je, kako kaže, saplitalo srpsko pravosuđe. Zakonski zastupnik škole, da bi prekinuo postupak koji smo vodili protiv škole, je priložio Nenadovu umrlicu. Nije bilo drugih argumenata, već da bi se prekinuo postupak. Dobila sam rešenje i da kao majka nastavim postupak svog deteta, da bi posle izvesnog vremena taj isti sudija odbacio tužbu i pozivao se na isto to rešenje o nasleđivanju koje je prethodno priznao. Odbačena je prijava protiv škole za nadoknadu štete za pretrpljeni strah, povredu ugleda i časti, kao i slobode i prava. Osporeno joj je i pravo da kao naslednik i dalje vodi postupke pred sudom. Odbačena je i krivična prijava protiv direktorke škole Katarine Filipović. Zbog svih tih odluka, kao i one o nagodbi sa Sabom, Jasmina se žalila Ustavnom sudu. Odluke i dalje nema. Krenula sam putem zakona. Shvatila sam da nema pravde. Ovo više nije borba za pravdu. Ovo je težak put. Prolazim pakao pravosuđa. Prolazim pakao institucija gde me ne čuju ili jednostavno ne žele da čuju. Jasmina se obraćala svima, od školske uprave preko pokrajinskog sekretarijata, Centra za socijalni rad, do ombudsmana Ministarstva prosvete i predsednika Srbije. Svima je žao, ali niko ništa ne može da učini. U borbi je sama, ali kaže da neće odustati, jer kaže ni njen sin to ne bi učinio. Treba mi da tugujem u miru. Nenad je meni ostavio jako puno uspomena. I to je ono što mene u stvari
diže i drži u svemu ovome, da se borim